Na pirotskim oranicama kukuruz je u fazi voštanog zrenja. Za koji dan stočari će početi pripremu silaže za zimu. Da ne bi bilo pojave buđi, treba ispoštovati nekoliko principa. Prvi je izabrati pravi trenutak za ubiranje kukuruza. I ako pričamo po literaturi, da kažem po teoriji, to je faza mlečno-voštane ili početak voštane zrelosti. E sad to njima takav podatak i takva konstatacija ništa ne znači. U praksi, otprilike, to je kada pokušaju da noktom naprave trag u zrnu kukuruza, da konzistencija, čvrstina zrna bude takva da noktom može da se ostavi trag, ali jednostavno da nema mleka u zrnu. Drugi način da provere, da li je u praksi da provere, da li je kukuruz za siliranje ili ne, jeste da polome klip po sredini. Kada zrno kukuruza počinje da sazreva, kada prelazi u fazu voštane zrelosti, kada počne da menja boju, da menja čvrstinu, i boju i čvrstinu menja od spolja prema unutra. Taj deo koji odvaja, onaj deo koji je već dobio na čvrstini, na boji, i onaj deo koji je još beo, još ima neki sadržaj, da kažemo, mleka u tom zrnu, mi zovemo bela linija. Ta bela linija treba da bude otprilike negde na sredini zrna ili čak na dve trećine gledano od spolja prema oklasku, prema kočanki. Sve ispod toga nije za siliranje. Nije dobro ni da se zakasni sa ubiranjem kukuruza jer stabljike koje su presušene otežavaju proces pripreme silaže. Druga krajnost, da se sačeka da više sazri od toga, vodi u drugi problem. Masa je suva, veliki je sadržaj, povećava se sadržaj suve materije i takva masa se vrlo teško sabije u objektu, dugo se zadržava vazduh i upravo to može da bude uzrok da se pojave kasnije buđave partije, da se pojave plesni. Jer silažu konzervišu bakterije mlečne kiseline, šećer koji se nalazi u kukuruzu pretvaraju u mlečnu kiselinu i ona konzerviše silažu. Ali bakterije mlečne kiseline rade u sredini bez kiseonika. I suština je, zato se i gleda da se što pre ta masa rasporedi i sabi u objektu. Drugi deo, drugi moment u stvari na koji treba obratiti pažnju, jeste seckanje te mase. I opet, kažem, ne po literaturi, nego jednostavno i praksa pokazala da oko 70% mase mora da bude sečeno na 1 cm dužine. Treći detalj na koji treba obratiti pažnju je gaženje i sabijanje mase za silažu u trapovima. Ono što oni u stvari preskoče kod sabijanja, da se nekad, kada unajme kombajnera desi, da normalno unajme kombajner, on žuri da odradi svoj deo posla pa ide na drugu parcelu, njemu se plaća. Zato oni žure i dešava se nekada dve, tri prikolice dođu recimo na trap za siliranje, pa se to odjedan put iskipuje tamo u trapu, to se ne može da sabije, više nema. Zato mora da vode računa, ne sme veći sloj od 20 cm da bude na trapu, u jednom, to se rasplanira, dobro sabije, onda ide sledeća prikolica. Što god se masa više sabije, ta operacija više puta ponovi, silaža će biti bolja. Stručnici upozoravaju da se kompletna procedura ispoštuje do tančina, jer ako se kasnije pojavi buđ, leka nema i takva silaža nije za stočnu ishranu.